Ćao svima i dobrodošli na YouTube kanal Nataša Vodeničar Live Cover. Želim samo kratko da vas pozdravim i da vam se zahvalim na 7000 pretplatnika. Sve više i više vas ima i zbog toga mi je baš jako drago i ovom prilikom evo želim da vam se još jednom zahvalim na tome i ukratko da vam ispričam vezano za temu Zvezde Granda, pošto sam, znate i sami, ispala bila u drugom krugu. Vratili su me naknadno u treći krug, skoro smo imali snimanje trećeg kruga i ponovo sam izbačena iz trećeg kruga. Tako da, čisto je to da vas obavestim, jer znam da vas to zanima i da mnogi od vas navijaju za mene upravo u tom takmičenju. I negde je i moja dužnost da vas upravo o tome i izveštavam. Eto, da budete u toku. A vidjet ćemo zapravo šta se sada dogodilo, zbog čega je došlo do ispadanja ponovnog. Ja sam iskreno dala svoj maksimum u tom trenutku i sigurna sam da uvek može bolje. Ali šta je tu je? Život ide dalje, pa vidjet ćemo šta će se još izdogađati vezano za Zvezde Granda u budućnosti. Na meni je da pratim taj put kakav god bude bio. I eto, želim od srca još jednom da vam se zahvalim svima vama koji me podržavate i koji mi redovno pišete i na Instagramu i na Facebooku, šaljete puno vaših poruka, podrške i molim vas, nemojte da se nervirate zbog toga što sam ponovo ispala. Zaista, neke stvari nisu u mojoj moći, prosto nešto morate da pustite da se događa kako se već događa, a na nama je samo da eto, gledamo kako je to ispalo kada bude emisija emitovana. Tako da, samo sam to htjela da vam kažem i da vas eto, pozdravim i od srca vam se zahvalim na svemu, zaista. Puno vas volim i ljubim i vidimo se uskoro.